Jahve je snaga moja i sila moja, jer On je spasenje moje. On je Aluah moj, njega ću hvaliti. On je Aluah oca mog, njega ću uzvisivati. Jaka je kula ime Jahujno, k njemu će pobeći pravednik i bit će u visokom zaklonu. Ne boj se, jer ja sam s tobom. Ne osvrći se plašljivo, jer sam ja tvoj Aluah. Ja ću te ojačati i pomoći ću ti. A Jahuša im reče, ja sam hleb života, koji meni dolazi neće ogladneti i koji mene veruje neće nikad ožedneti. To sam vam rekao da u meni možete imati mir. U svetu imate nevolju, ali budite hrabri jer sam pobedio svet. Malakim Jahuin ulogoren stoji oko onih koji se Aluaha boje i izbavlja ih. Ispitajte i vidite da je Jahua dobar. Srećan je čovjek kome je on utočište. Bojte se Jahue svete sluge njegove, jer oni koji ga se boje ni u čemu ne oskudevaju. Jedni govore o kolima, drugi o konjima, a mi govorimo o imenu Jahue, Aluaha našeg. Takvo dakle poverenje imamo kroz Mašijaha prema Aluahu. Ne smatramo da smo mi od sebe sposobni da išto učinimo, nego naša sposobnost dolazi od Aluaha. Uzdaj se u Jahuu svim srcem svojim, a na svoju mudrost nemoj se oslanjati. Na svim putevima svojim imaj ga na umu i on će ispraviti staze tvoje. Ne misli za sebe da si mudar, boj se Jahue i kloni se zla. Neka u vašem životu ne bude ljubavi prema novcu, nego budite zadovoljni onim što imate. Jer on je rekao, nikada te neću ostaviti i nipošto te neću napustiti. Uzdajte se u Jahuu doveka, jer je Jahua Aluah večna stena. Ti si zaklon moj, ti ćeš me od teskobe štititi, okružit ćeš me radošću spasenja svoga. Jahua ide pred tobom, on će biti s tobom. Neće te napustiti i nipošto te neće ostaviti. Ne boj se i ne budi malodušan. Jahua čuje kada pravednici ka njemu zavape, i svih nevolja njihovih izbavlja ih. Jahua je blizu onih koji su slomljenog srca i spašava one koji su skrhanog duha. Mnoge nevolje ima pravednik, ali ga iz svih Jahua izbavlja. On čuva sve kosti njegove, nijedna od njih neće se slomiti. Ko od vas može time što se brine da i malo produži svoj životni vek? Dakle, ako ne možete ni to najmanje, zašto se onda brinete za ostalo? Ne brinite se ni za šta, nego u svemu molitvom i usrdnim moljenjem, sa zahvaljivanjem, iznesite svoje molbe Aluahu, i Jahuin Shalom koji prevazilazi svaki um, čuvat će vaša srca i vaše misli kroz Hamašijaha Jahušu. Vidite sada da sam ja Aluah i da nema drugih bogova osim mene. Ja i smrti život dajem, tešku ranu zadajem, ali ću je izlečiti i niko se iz moje ruke ne može istrgnuti. Šalom vam ostavljam, šalom svoj dajem vam. Ja vam ga ne dajem onako kako ga svet daje. Neka se vaše srce ne uznemiruje i neka se ne boji. Nisam li te uputio? Budi postojan i odlučan. Ne boj se i ne plaši se, jer kud god pođeš s tobom je Jahua, tvoja lua. Jahua je blizu svih koji ga prizivaju, svih koji ga u istini prizivaju, ispunjava želju onima koji ga se boje, čuje vapaj njihov i spašava ih. Tog dana ćeš reći, hvala ti Jahua, jer iako si se razgnevio na mene, tvoj gnev se odvratio i ti si me utešio. Gle, Aluah je spasenje moje, uzdaću se u njega i neću se bojati, jer je Jahua snaga moja i sila moja, on je spasenje moje. Thank you.
jer Alua nam nije dao duh straha, već snage, ljubavi i razboritosti. U dan kad sam te prizvao, ti si me uslišio. Dušu si moju odvažnom učinio i snagu si joj ulio. U tišini moja duša Aluaha čeka. Od njega dolazi spasenje moje. On je stena moja i spasenje moje. Visoko utočište moje. Ako i posrnem, neću pasti. Ali Jahua je veran i on će vas učvrstiti i čuvati od zla. Neka Jahua usmerava vaše srce na Aluahovu ljubav i na Mašijahovu istrajnost. Zar ne znaš, zar nisi čuo, Jahua, stvoritelj svih kraljeva zemaljskih, večan je Alua. On se ne umara i ne posustaje, razum je njegov nedokučiv. On umornom snagu vraća, nejakom veliku snagu daje. Deca se umaraju i posustaju, mladići posrću, ali oni koji se u Jahuu uzdaju dobijaju novu snagu. Podižu se na krilima kao orlovi, trče i ne posustaju, hodaju i ne umaraju se.